Macu. Ne želim da ti odgovaram na pitanje. Pa, da vidimo. Pa ne, druž, ne želim, ne vidim u svoje blizini, ne želim. Možeš postaviti nekom drugom, Bori ili sličnima. A ti ću odgovarati nešto nje. Neću, ona na njoj da li može odgovarati. Ja neću da odgovaram. Da, ma šta da pitam? Na mom nivou nije, i to je to, ne želim. A na kom si ti nivou, molim? Na onom koji ti nikad nećeš. Ma nemoj ti ti zvijeta. Čekaj, aš, čekaj. Ajde, postavi njima lepo pitanje. Ovako, ajde. Pitanje, kažeš ovde, a spavala si sa rudara, kome postaš tebi, pitanje? Tebi, ja ti neću govoriti pa izvini, na pitanje. Pa hoćeš, izvini. Pa nećemo da bi sad više. Pa nisi bitna, nisi bitna. Pa nisi bitna, nisi. Ajde, skloni se. Pa neću. Pa šta ti skloni? Ajde, čao. Pa neću. Milica, uvek. Maco! Maco! Ne, nije šao, iskreno. Maco! Nemoj ti da me žališ. Pa neću da odgovaram na pitanje. Ne, ne, odgovori nama, Maco. Znači, igra istine propada zbog čega. Maco neće da odgovara. Pa neće propasti, neću jednostavno da odgovaram njoj na pitanje. Odgovorit ću nekom drugom.